Da li ti imaš neki ljubavni savjet, Anja? Da li Anja ima neki ljubavni savjet? Pošto neki si ti tako dobro završila. You'll bet your sweet pippy I did. Pre početka videa hoću samo da dam jedno blago upozorenje, pošto ovaj video muđa ne bi trebao da gleda. Tako da ako si muđa kojim slučajem, ili pauzira ili izađe iz videa, pošto je baš kritično, brate. Spavaš li mirno, Stefane? Ja. Nego, kad smo sad lepo utvrdili moj cable management, da vam kažem da trenutno gledate bonus video iz naše epizode Sasira. Ovde su naravno stvari koje nisu završile u finalnoj epizodi, pošto je stvarno bilo više pitanja nego što je moglo da stane. Inače, za bilo koju buduću epizodu možete vi postaviti svoje pitanje uz hashtag zbog Sasira. I još jedna bitna stvar, da vam kažem da smo konačno otvorili naš web shop, Jasenštajn shop, gde možete nađete ove stikere. Kek! Majice, poput nemoj biti taj L1K, i radim na sebi. I tu je naravno i knjiga, nemoj biti taj L1K, tako da imate swipe up. Uživajte u epizodi. Ćao! Kad smo već kod toga, koja ti je onda omiljena pesma? A ne znam da li mogu da odaberem jednu. Od ovih poslednjih, kažete što ste pravili, svaka mi je bila po sebi jako dobra i pevam je, danima mi bude u glavi, jako je zarazna i spotovi su mi jako dobri, tako da ne znam da li mogu. Svaka mi je na svoj način jako draga. Bilo mi jako fun ono kad ste snimali profesori vs. učenici, to mi je bilo baš onako zabavno slušati vas kako tu svako radi svoj deo. Da. Tišina uroša. A opet kad ste snimali i obazri, mi je bilo jako zabavno i jako smešno i radim na sebi isto sve. Mislim tako, pa ne znam, na svoj način svaka je jako interesantna bila i jako zabavna za mene i ne bih mogla da odaberem neku omiljenu, bar ne još. Radim na sebi, ne mislim, tebi samo radim na sebi. Može. Evo je video. Ali radim na sebi, radim na sebi, ne mislim o tebi, samo radim na sebi. Pa, sviđa mi se kod svake te nove pesme koje smo radili, pošto je bio taj neki proces. Evo, kod Profesori protiv učenika imali smo gomilu Discord sesija, gde sednemo Petar, Uroš, John Bain, Irina, ja, i brainstormujemo oko samog teksta. Onda kod Obazriv, Boć je bukvalno došao i sa čitavom melodijom, znaš, onako, Obazriv, je kao, yes, yes. Obazriv! Obazriv! Kod pesme Radim na sebi sam se bojao da ne kažemo samo tu neku mušku perspektivu i da prikažemo da osoba ko raskine sa tobom da je nužno zla osoba, pošto raskidi su normalna stvar, raskid se desi sa razlogom, niste jedno za drugog, treba poštovati odluku te druge osobe. Jer vidimo ovako inače u pop kulturi kad neko raskine s tobom, i u slučaju žensko ako raskine s muškarcem, ona je zla, ona je nešto pogrešno uradila. Postoji razlog i mislim, ja sam i svakog svog raskida nešto izvukao. Jeste, budeš tužan, tužna kad se desi raskid, ali kad prođe neki period, nekom je potreban dan, nekom mesec dana, nekom godinu, neko više, ako malo sagledaš unazad i vidiš da ovaj raskid se desio sa razlogom i drago mi je da se desio, jer ne bismo napredovali ovako kao ljudi. Da. Mislim, treba da postoji ta neka zrelost, a i bojao sam se da pričamo tu jednu priču, ali nadam se da je taj kao sonet deo, to jest prvo je bio sonet, ali ta kao realizacija da je malo doprinala samoj priči, da on shvatio da treba da radi na sebi, ali na određen način, ne da se gasira, već da, ono, da da sebi vremena, kako da kažem. Ma bila si u pravu, ja nemam hrabrosti da se suočim sa svojim emocijama i na tome treba da radim. Treba da priznam sebi da mi treba vremena. Dobro, tema je tako samo po sebi, da, gde pogotovo nemaju svi isti stav o tako nekim stvarima ljubavnim, da, i onda
nema sad tu nešto što možemo kažemo, e, ovo je pravilno i ovo je dobro, a ovo ostalo nije. Sve su tu sad neke nijanse, svako ima neko drugo mišljenje o tome i nije uvijek ista situacija, ista okolnost i da sve to može da važi za svaki taj slučaj. Yeah. I onda je baš onako malo tema opipljiva po tom pitanju šta preneti i kako to preneti da to ne ispadne nešto deseto, da se to ne protumači kao nešto što nisi htjela da se protumači, tako da jest, ali jednostavno to je ljubav. To je ljubav. Zato sam se bojao da izbacim na me biti te lik ljubavne veze i raskid, jer neću da bilo ko od vas misli, hej, ova osoba je izgleda kao da zna šta radi, hajde ja sad to isto ponovim. Ne. Nećemo da generalizujemo. Da, nema generalizovati, možeš poslušati neki savjet, ali da realno sagledaš na čitavu situaciju. Ne postoji jedan odgovor za tako neku kompleksnu stvar. Znaš, nećeš u jednoj pesmi ili u jednom videu pronaći čitav odgovor kao šta je ljubav, kako da budem voljen ili tako to. I don't know. Da, istina. Da li ti imaš neki ljubavni savjet, Anja? Da li Anja ima neki ljubavni savjet? Pošto neki si ti tako dobro završila. You'll bet your sweet pippy I did. Šta znam? Mislim da je jedna bitna stvar, možda na koje ljudi zaborave, je da ne treba da idolizujemo svoje partnere, svoje simpatije i da ne treba da zamišljamo neku predstavu koju imamo o njima u svojoj glavi, da se držimo toga, a ne vraćamo pažnju na samu realnost te osobe, jer nekad tako možemo da ostajemo u lošim vezama duže, jer mi zamišljamo jednu sliku u glavi, nadajući se da će to biti neka realnost u jednom momentu, a zapravo to nikad nije postojalo u stvarnosti, nego je sve samo bila neka naša želja i nadanja, tako da to isto neka stvar možda je to koje treba pomisliti. Moj savjet je nešto što sam davnih dana čuo na početku filma Perks of Being a Wallflower u pesmi, znaš, jedna uvodna pesma, i mislio sam da sam to shvatio u tim godinama, ali zapravo tek sada krećem zapravo da shvatim rečenicu u pesmi, a to je ono kao ne možeš voliti nikoga dok prvo ne voliš sebe. Da. Znaš, i to je ono kao ja voli sebe, voli sebe. Ja sam to nekako smatrao da je jako egoistično, kao da ja sad treba sebe da pumpam sa tim nekim samopouzdanjem kako bi zračio, znaš, da ja sada izađem ovako, svet, jeste, ja sam najbolji, ja sam, znaš, nekako mi je to bilo odbojno. Znaš, odbojno sad treba sebe da predstavljaš u najboljem svetlu uvijek pred ljudima sa tim nekim kezom, ali je mnogo dublje od toga. I mislim da sam konačno došao do tog nekog perioda u svom životu kada podstepeno sve više i više cenim sebe. Da. Ne sad volim, nego cenim. Cenim svoje vreme, cenim svoju energiju, emocije i tu neku pažnju, kako da kažem. Da. Kad dođeš u ove godine, kad napuniš 26 godina, onda shvatiš. Kada više ne možeš da izlaziš tek u 10 uveče. Da, da, da. Znaš ko je još rekao tu istu rečenicu? Kao iz Perks. Ko? RuPaul. Jeste, RuPaul, da. Can't love yourself. How you gonna love somebody else? Can I get an amen up in here? Amen. Niko više ne priča o tome, ali da li si gledao ovogodišnju Euroviziju i za koga si glasao? A, da. A, da. A, da. A, da. Češ ti prva da kažeš? A, ne kažeš ti prva. A, Ukrajina. Ukrajina mi se jako svidala. Nije mi ona priraslo k srcu, ali vremenom jeste Norveška. Aha, jer je Anja puštala svaki dan. Jeste puštala svaki dan, ali isto tako je jedna od tih retkih evrovizijskih pesmi koja možeš da slušaš u pozadini da ti prije, da nije prenapadna pesma, jako je melodična. Da, Ukrajina mi se bila favorit, definitivno. Ostalo smo se sad razlikovali, meni isto da Norveška bila super. Naše devojke su meni bile super. Meni je veći problem bio što ove godine je bilo jako puno takvih pesama kao naše i jako puno sličnih kostima i te kao scenografije čitave, tako da smo se stopili sa tim, ali energija i kako su one odradile je bilo vrh. Stvarno su top bile devojke, jedino šteta tako ispala ove godine, ali mislim, bilo je skroz dobro. Meni gledanje Eurovizije je bila tradicija da gledam onako sa bakom i sestrom, i ono, imaš tog nekog svog favorita i navijaš za njih, naravno navijaš i za svoju zemlju, ali ove godine mi je onako prvi put bio taj neki doživljaj Eurovizije, gledam, pošto je proslava, slavlje, pozitivna energija, zajednica gleda zajedno,
nekako tu okupiš se sa ekipom i uživate u tim pesmama. Nema to nekog takmičarskog duha. Ove godine nisam osetio nikakav promil takmičarskog duha, već kao, e, ovo je super vizualno, ovo super zvuči, bravo, ajde malo pozitive. Tako da to mi ove godine baš prijelo, gledajući Euroviziju. Koliko god su ljudi kasnije na internetu imali kontroverzne priče o Italijanima, ovo je ono, ja mislim da to samo bespotrebna galama, ljudi koji samo žele da budu trenutno aktuelni, pošto je to bila eto, aktualna tema kad se desi Eurovizija, bilo ko je dodala nagrade i to, hoće da uskoče u taj vagon. Ali to je po meni opet neko neshvatanje i skakanje do nekih sumanutih zaključaka ne, bez nije razloga. Nije poenta Eurovizije. Poenta Eurovizije mislim da je da to, da samo zabavimo svi, da se malo izđuskamo, da proslavimo, da smo svi na istom, da smo svi okej i da se ne širi ta neka mržnja bilo kakva, nego samo ta pozitiva kao energija i kao ljubav i kao prijateljstvo. Naravno, bude onih stvari, tipa oko glasanja, komšija za komšiju, ko se ne voli međusobno, ne glasa nikad jedno za drugo, to se uvijek bude, ali to je dok je bilo i tako će biti. Evo jedno brzo pitanje za vas. A, ko je prvi čestitao Mariji Šerifović kad je pobedila na Euroviziji za pesmu Molitva i ko je uručio nagradu? Pod A. Pod A, voditelji. Pod B. A, prethodni pobednici Lordi. Pod C. Čovek koji je obučen u zastavi Finske. I pod D. Deda Mraz. Pišite dole u komentarima. U sledećoj epizodi otkrivamo odgovor. A zašto samo ne kažemo? Evo, prošlo je vreme. Evo, daj mi još 5 sekundi. Ajde, još 5 sekundi. Ako ste odgovarali pod B, Lordi, pogrešili ste pošto je bio Deda Mraz. Pitanje Deda Mraz. Evo slike. Ali zašto Deda Mraz u maju? Aj, ne znam, Finland!